Koja? Koja? U fazi je pripravljanje graščeta. Vidite, dole sam stavila grah, pa opet meso. Na kraju ću opet gore doći grah, ali prije graha ja ću dodati još mislim ajvara, ljudi, ili pinđura, ili šta imate, ili ja sam puno povrća napravila, pa mi neće trebati to puno. Ja mislim da će ovo biti dovoljno. Gledajte, vidite, mi smo ispršili ovamo svo povrće. Miriše, znači, bož. Ja mislim da će ovo biti najbolji do sad. Vidite kako je to sve fino. I sad ćemo mi to fino ovako rasporediti. Po čitavoj ovoj tepsi. Jer danas igra šta? Bosna i Hercegovina. I onda kaže I am from Bosnia, take me to America. I am a melody. Znači pravi se grašče za utakmicu. Dolaze nama naši prijatelji s kojima ćemo gledati utakmicu. Zato Alma pravi grašče. Jer nas ima puno. Ovo je zasitno, znači može se dosta od ovog ljudi najest. Zdravo. Pogledajte vi tu ljudi, znači ovo će biti neka bomba grašče. Pogledajte. Predobro. Sad opet ide naravno grah. Ajde ba, šta se zaglavio? Ovaj neće u pepsiju. Vidite kako to izgleda, znači kada je još jedna tura od ozgo graha. Znači sad ću ja na neki sat vremena ovo poklopiti folijom na 180 stepeni lagano i onda ćemo na kraju otklopiti foliju i zapeći grah. Budite